Dobrodošli. Ovo je vremenska prognoza za utorak 30. juni. Najprije da pogledamo šta nas to očekuje kada je Evropa u pitanju. A sada slijede izgledi vremena za našu zemlju. Za kraj pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Gledali ste vremensku prognozu za utorak 30. juni. Ostanite uz Bing BH. Ugodan dan.